Ajde da vidimo današnji kancer. Kaže, kako sam smuvala svog dečka. Ja u nekom momentu na odmoru u Grčkoj sa drugaricom, mi tu kažem u nekom kafiću, drugarica nešto smorila, umorila se, kaže ona bi to nešto u sobu da spava, a ja, kaže, primetila sam njega, da on je tu s nekim drugarom, sedi za nekim stolom. Ja kažem drugarici, ajde, ja ću da ostanem još malo. Drugarica ode, a ja idem da sednem na sto pored njegovog i krećem da vrtim rep. Tačno sam imao sliku šta ona tu radi. Vrti repka. Vrti repka. Zavodnica. Ovo bi bila skroz spoljašnja igra. Znači ona nešto radi, sad tu, na neki način ona tu sad oko njega i šta god da radila, to nešto što ona zove vrti repka. Brate, neka se stvarno osjetim kao otrovani pacov posle ovih videa, majke mi. Razumeš, i ona sad tu kao nešto oko nje, kao tu nešto sad ona kao će da, znaš, ono, kao ono, pa posle ono, idi ti, nego ću ja tu malo da bi, znaš, ona, kao nešto, razumeš, ona tu. Druže, moraš da misliš nešto kad kažeš nešto, šta je ovo koji... A u stvari, znaš šta je najgore? Neki ljudi su verovatno dali pare da odu da slušaju ovo. Sprečki mrežni kancer, zašto radim ovo sebi? Dobro, čekaj, ajde da vidimo komentare. Ko je ovaj Teletubbies, bla bla bla. Jel može neko da mi objasni šta on tačno radi, šta znače ove besmislene priče koje priča? Koji je njegov cilj? Tu smo, Đurđo, ajmo, klasično srpsko pitanje. Ko je tvoj cilj, druže? Ko te plaća? Jel te Rockefeller plaća da zaglupljuješ ovu naciju? Nemam pojma koji ti je cilj, ali ajde da vidimo neki drugi video gde si možda rekao nešto pametnije. Što ne bi trebalo da bude mnogo teško posle ovoga. Burnout ne postoji. Burnout je laž. Ja znam da ovde postoje ljudi koji su možda doživjeli burnout. Pa kaže, kako ne postoji, ja sam ga imao. Nije poenta da li postoji ili ne postoji, poenta je da si ga ti napravila. Da si ti odabrao, da ga ne napraviš, ne bi bilo burnouta. Nema burnouta. Burnout ne postoji. Nego sami u glavi napravimo to neko ludilo i onda nam kažemo teško, pa kažemo burnout. Jao, brate, ajde više sa ovom bullshit pričom, kako mi ovo ide na živcu. Život je onakav kakav ga ti napraviš u glavi, ako ti u glavi napraviš da je super, onda se ove stvari oko tebe uopšte ne dešavaju. Da bre, burnout ne postoji, znaš, samo ako ti odlučiš da ne postoji. Ako imate recimo 1000 taskova na poslu i neki menadžer vam sedi na glavom i smara vas, vi samo stavite ruke na uši i pričajte la, taskovi ne postoje i onda to radite dovoljno dugo i onda burnout nikad neće da vas strefi. No prosto, brate, no prosto. Napušiš mi se Otrovan ko pacov, uskoro ću da osetim. Najveća greška početnika u MLM sistemima je ta što prvo prodaju ljudima koje poznaju. Netačno, sestro, netačno. Prva greška MLM-a je što se uopšte bavite MLM-om. Drugim rečima, najkancerogenijim poslom na planeti Zemlji. Znači, od svih mogućih poslova, od svih mogućih profesija, vi ste, brate, odlučili da budete društvene pijavice i da smarate ljude po ceo dan, pokušavajući da im prodate i uvalite nešto što im prvo niti uopšte treba, niti oni to uopšte žele i to radite po ceo dan. A ne da prodajete prijateljima ili nepoznatim ljudima i da im pričate kako su propustili životnu priliku ako vas iskuliraju i napuše kurcem kad ih smarate u inbox po ceo dan. Tako da, to je prva greška MLM-a i poslednja. Ćao! Ako znate nekoga ko bi voleo da dodatno zaradi, pošaljite mu ovaj klip. Da be da, ti si inače nadaleko poznat kao čovek koji plaća, da ne bude posle Peki, znaš za one pare, boom block, you can't reply to this conversation. Jebi ga, ali kad smo već kod blokiranja, ovde si zaboravi da me blokiraš, tako dalje, hop, reši mi to. Prodaj ono što ljudi ne mogu prestati da plaćaju. Na svakodnevnom nivou ljudi plaćaju za struju, internet, gorivo i dažbine.
bez ovih stvari jednostavno ne mogu. Sad zamisli da ti prodaješ nešto slično, proizvode ili uslugu bez kojih ljudi ne mogu da funkcionišu. To je ključ finansijske sigurnosti. Hoćeš da naučiš kako da pronađeš tu priliku. Pridruži se mom timu i saznaj kako to da uradiš. Jao, brate, ajde da ti dam par saveta, iako ne znam zašto uopšte pomažem još jednom. Kupi moj kurs i cirkaj ceđenu naranđu iz kafića Liku, ali evo za vas u budućnosti da znate. Broj 1. Kupi bilo koji mikrofon, onda nećeš morati da urlaš kao manijak, kao Neca, jer njega već većina ljudi smatra za psihopatu, jer urla kao nevoljeno derle koje nije dobilo najnoviji iPhone 16 prvog dana prodaje. To je broj 1. Broj 2. Bilo koje od pomenutih stvari ti ne možeš da nudiš, tako da su ti primjeri debilni i nebitni. Ti nisi apps, ti nisi internet provider, ti nisi komunalno preduzeće, tako da promeni pitch, jer stvari bez kojih ljudi ne mogu da funkcionišu su hrana, vazduh i da spavaju. Kao jebeni dropshipper, mnogo su retke stvari koje ti možeš da ponudiš ljudima bez koji oni bukvalno ne mogu. To je broj 2. Broj 3. Prekini da u piču bacuješ fraze poput pridruži se mom timu, jer je već vas 6700 minimum iskoristilo tu frazu i ljudi već kapiraju da ste bullshit. Tako da do sledećeg tvog pokušaja, peace, vidimo se. Zamisli neko nešto kaže i ti mu baš i ne veruješ i onda uzmeš i proveriš i ispostavi se da taj laže. Kako neverovatan koncept. Mislim, u Srbiji to jeste neverovatan koncept. Ja znam da je vama lakše da verujete ovim čobanima. Šta god da oni vama kažu, ali jebika, šta da se radi, budi malo pametnije, brate. Inače, kopanje po APR-u traje 2 minuta. Aj, čao. Putuje ti se nedelju ti slobodan dan na poslu. Želiš da imaš više vremena za sebe i da ne zavisiš od toga kada ti poslodavac odobri slobodan dan. Poslodavac mi je cool i imam pregrš slobodnih dana. Ako te zanima kako da zaradiš dovoljno da budeš samostalan ili samostalna, javi mi se u poruci. Da, u tom slučaju javi se meni koja imam entuzijazma za 2 osobe i moram s nekim da ga podelim. Jebote, toliko ste se nakotili da ste prestali da glumite, brate. Ajde malo entuzijazam, ajde malo razumeš forica, hook, ovo ono, šta ste pričali cele prošle godine, šta je najbitnije u videu. Moraš u prve 3 sekunde da zainteresuješ nekog, ne možeš da budeš mrtav. Tako da, ajde da kanališem unutrašnjeg Chandlera Binga. Jel možeš više da budeš smorana? Bratu, dokle mi ova ručaka na glavu, jebote. Onda ćeš da radiš za druge ljude i živećeš njihove snove. Poruku i kažem, slušaj, bolnica, smrt, i kad se ja ne pojavljam, ja dolazim, ja imam taj biznis integritet, a nećemo sigurno pričati više IT u biznisu. Ma zajebi, nije normalan. Nema Mićo toga, nema više, vidiš, evo gledam po selu, ovi sad neće niko da kopa. Evo ga ovaj mali od Milojice dole, neće da kopa, hoće traktor da kupi da ore njivu. A kako ćeš da kupiš traktor, nemaš para, rekao, pa dobro imaš dedu, kaže koliko imam, imam 2. Imaš, to ti znači 2 deda, 2 dede, 2 njive po dedi, 4 njive. Prodaš 3 njive, ostaneš, imaš, sačuvaš 1 njivu. Kupiš za ovu 1 njivu, kupiš 1 kravu, imaš onda mleka, razumeš da praviš mleko, da praviš sir, ovo ono, a ovamo od ove druge kupiš traktor i onda posle ideš i nudiš ljudima da im oreš njivu. I on kaže, a šta ako razumeš, ja odem ovamo i u početku meni ljudi neće da daju da im orem njivu, niko neće. Evo ja se, kaže, javljam mesec dana ljudima, se javljam na kuće ovamo onamo, upadam im u sanduče i ovo na kapiju što stoji i oni niko ništa, razumeš. Rekao, pa jel imaš radove neke, jel ima neka njiva da se vidi šta si ti radio? Nema, on kaže nema, pa kako će neko da zna koliko ti znaš da oreš ili nećeš? I onda posle još gore, kaže, ako u to vreme dok neko ne pristane da mu ja orem njivu, on kaže, šta ako krava ne daje mleko? Pa evo vidiš, nije do krave, do tebe je, do tebe je. Ako treba do zore, alalvera majstore, alalvera majstore. Pogledaj kako lep dan danas, a ti ideš u drugu smenu, radiš od 2 do 10, nemaš vremena za sebe ni ujutru, ni uveče, a kad uđeš kući samo bi legao da spavaš.
Umesto ovako ko ja, da sediš, piješ kafu. Da be, velika šteta što ne mogu da sedim u kafe Iverica and Friends. Čekaj, ajde kaži onaj deo, javi mi se u DM za više informacija i to. Online posao, edukacija, sve se radi preko telefona i najveći benefit radiš kad doćeš, evo ga, zarada svaki mjesec raste naravno i javite mi se u DM, idemo bre. A čekaj, stvarno ne razumijem zašto se ovo dešava. Bože, brate, usrao sam Nemanju Antića i ti si mi nagradio sa 28 njegovih offspringa sa AliExpressa. Brutalan penthouse za 890.000 eura sa džakuzijem i sa pogledom na ceo Novi. Znaš šta mi nikad nije jasno kad vidim ovako nešto, to jest ovakav neki video. Kome je namenjeno ovo? Tačno. Pošto ljudi, znaš, koji imaju 900.000 evra za kupovinu neke nekretnine, to sigurno vide na TikToku. Znaš, kao vide ovaj video i kao, vidi kako dobro, evo, baš konačno, hvala Bogu da mi ne išlo nešto da utrošim ovih 900.000 evra koji mi, ono, prave rupu u džepu. Taman, ono, našao sam gde ću da ih utrošim. S druge strane, bajo moj, brate, ako ja imam 900.000 miliona evra, ako ja imam milion evra za neku nekretninu, zašto bi kupio jebeni stan u Novom Sadu, brate, koji kurac od cele planete Zemlje? Daj da dam milion evra na stan u Novom Sadu, brate. Brate. Kod nas neki ljudi koji žive od toga neće moći više da zarađuju od tih poslova. Jao ne, dropshipperi imaju problem sa Temu, ko bi rekao, brate. Šta je sad problem? Znači, pojavila se platforma na koji stvari koje vi prodajete isto za ko zna koje pare može da se nađe mnogo jeftinije, jel da? I sad dropshipperi ne mogu da naplaćuju neke cene koje su do sad, to jest koje su godinama furali. A to je naš problem, tačno kako, ne pratim. Evo, brate, ovo nema nigde. Rekapitulacija. Znači, Informer, Kurir, Srpski telegraf i ti takvi i ostali toalet papiri izbacuju vest da je Radomir Lazović došao sa eksplozivnom napravom i pretio ovom pacovu u džaku bugarskog spida u vidu Vučićevića, pa je onda Ivan uradio screenshot svih tih vesti i napisao da time što radite ćete samo da izazovete da neko stvarno dođe sa eksplozivnom napravom nekad. Pa ste onda vi uzeli to i izbacili vest da Ivan Bilić preti da će da im dođe s bombom. Jo, brate, kakav Informer Inception, brate. Lepo kažem, Hollywood s malo pare, brate. Hollywood s malo pare. Neće više se zove ono super kompotor, nego Hollywood sa malo pare, majke mi. Koliko dobro, brate. Ajmo, pošto svi znamo gde živimo i kako stvari funkcionišu po opštinama, po skupštinama, po tenderima, po nabavkama, po ovome, po onome, nas je zanimalo da saznamo kako bi se mi snašli u tim ulogama, pošto ih non stop prozivamo i non stop pričamo kako bi mi to bolje ili kako bi neko drugi bolje, ajde da vidimo kako bi se mi snašli u toj ulozi. Dakle, u saradnji sa Centrom za istraživačko novinarstvo predstavljamo vam igricu Dobar, loš, korumpiran. Znači, od danas si na funkciji gradskog menadžera, reši etičke i zakonske izazove tako da ne izgubiš posao, ali vodi računa o podršci tajkuna i političara. Pazi da te ne uhvate sa rukama u medu. Ajde će vidimo. Rada Vlastić, gradonačelnica. Rada Vlastić, što mi je to ime poznato? Ti si novi gradski menadžer, sigurno sam da ćemo se dobro slagati. Neki kažu da grad ima problema. Rada Vlastić, pa to Perina majka, bre, čoveče. Rada Vlastić, Pera Vlastić, bre, Vlasta iz osnovnu školu, sećaš li se? Jao, i njemu majka posada gradonačelnice, brate. Znači, ne želimo probleme. Ajde da sednemo u fotelju. Pa ja sedim u fotelju već godinu dana, brate, non stop se pravim pametan. Možda sam ja stvarno onako dobar izbor za ovu poziciju. Kaže Rada, bilo bi dobro da posao izgradnje dobije prijateljska firma Buldožer gradnja, ali moramo da raspišemo javnu nabavku ili baš i ne moramo. Viš o čemu ti pričam, a kad sam ja još onomad pričao, brate, kako to Pero da ti, deda ti radi u opštinu, tatko ti radi u opštinu, evo sad ti je mama, brate, u opštinu, to je gradonačelnica. On mi priča, ne be ne, to se tako da namestilo. Da be namestilo se. Ko ovaj tender što će namestimo sad. A neće namestimo, be, mi smo dobri ljudi, idemo da, ne, znači idemo, raspiši javnu nabavku kako bi drugi mogli da se jave. Evo sad će mi se dere Rada 100%. Evo, brate, ali ti znaš koliko traje postupak javne nabavke? Pa nemam pojma, brate, kad nam ništa nikad ne pričate, što bi ja znao koliko šta traje, brate, kad ovde ništa javno nije.
par nenameštenih tendera kasnije. Ne, dobio otkaz ja. Ne, dobro. Perin Ćale što je išao s nama u osnovnu, bre, njemu čoveče, on radi 15 godina u opštinu. Oni se tamo 6 puta zamenili, on jedini ostaje, brate. Pa znaš kako ga zvali tamo, on radi Excalibur, brate. Ne možeš ga izvadiš odande, brate. A posle kad ja kažem, nije li čudno što ovi vlastići rade, razumeš, deda mu bio u opštinu, Ćale mu bio u opštinu, majka mu sad gradonačelnica i sestra mu nešto tamo radi, da li neka sekretarica, nemam pojma. Njima, brate, rade u opštinu kao porodični biznis, razumeš, oni vlastić opština DOO, mogu da se zovu lagano, brate, i ne bi bio nikakav problem tu, brate. Ako i ti želiš da okušaš sreću i prođeš bolje ili gore od mene, igru možeš pronaći na adresi namestinabavku.cins.rs. Ajde ovako jedna lagana tema za početak nedelje. A to je da ste neka vlast koji biste zakon uveli. Evo ja ću da počnem prvi. A to je recimo da ako nemaš pare da radnicima daješ platu koja pokriva osnovne životne troškove, to su znači stan, računi plus minimalna potrošačka korpa, nemaš pravo da imaš biznis. I to je to. Discuss. Ok, tražimo kreativce, znači AI dalje nije na tom nivou da radi sam, tako da nam trebaju kreativci koji znaju da koriste AI. Ajde, AI nije dovoljno dobar, a? Ko bi rekao? Programeri, znači, ćao, škola, totalno promjena. Ljudi koji pišu blogove, ćao, doviđenja. Pa ti bi rekao kraju moj, znači više mi nije ni zanimljivo, majke mi, kako se nameštate, sad me već više smara. Da, mislim, u principu bacite pogled, brate, ako vam se radi 10 rila dnevno i ako vam dođe da vas ovaj manijak šalje na random snimanja da kojima ćete da blejite ceo dan, da vas plaća smešne pare i da vas uopšte ni ne prijavljuje kao radnike, samo napred, svet je vaša ostriga. Brate, definitivno imamo novi trend. Ako mi iskoči još neki bateca koji na nekom podcastu priča kako je batalio školu, jer je to potpuno nepotrebna stvar u životu, jer je on zaradio velike pare i bez toga tači ću da se rokljem. Majke mi. Znači šta je, smorio vas i kripto, u AI se ne razumete baš toliko da bi mogli da kenjete o tome, pa ste odlučili aj ću da kenjam po obrazovanju i po ljudima koji su završili neku školu. I to je to. Ajde na primjer ovako, ja imam predlog. Umesto toga, da se svi sad penjemo ovdje i pričamo kako je škola sranje i kako je to totalno nepotrebna stvar u životu, znači pokazna vežbica za početak, Ctrl-T na tastaturi, to otvara novi tab u web browserima i tamo u Google ukucaš anegdotalni dokaz i onda pročitaš šta tamo piše, pre nego što se popneš na neki podcast i pričaš svima da je škola sranje zato što ti nisi išao u školu. I zaradi se neke mnogo velike pare i sad svi treba zaraditi mnogo velike pare tako što ćemo da batalimo školovanje i da se krećemo kroz život kao prazne školjki koje ne znaju ništa ni o čemu osim da pljuju po knjigama i obrazovanju, šta te... Not like mine, of course, which are banger after banger after banger after certified banger. I don't miss. Moramo da prestanemo da budemo dosadni, to je glavno. Da, stvarno, slušaj, evo još jedne revolucionarne ideje. Možda da poslušaš svoj savjet, na primjer. Ti, kralju, pričaš o veštačkoj inteligenciji godinu i po jebenih dana, brate, sad se pojavlja, kaže, moramo da prestanemo da smaramo ljude. Neverovatan koncept, stvarno. Ja tebe samo kad vidim, brate, okrećem se i sanjam veštačku inteligenciju 3 dana, nije mi dobro posle, brate. Stvarno, brate, možda da poradimo na tom savjetu. Dobro. Kad se nađemo u situaciji gde smo ustali u 11, zaspali smo u 2 jer smo binge-watchovali Outer Banks i it doesn't make sense, kao... Ja, pričaj mi o tome, sestro, to je tako relatable. Slušaj sad jednu ideju, to što su mikrofoni sad dostupni mnogo nego što su bili ranije, ne znači nužno da sad svi treba da imaju ovaj podcast. Samo ideja. Nećete vjerovati koliko je lagano zarađivati $5,000 mjesečno. Ajmo svi u glas. Kada nema stiča, tu je šuplja priča. Evo ga još jedan Robin Hood modernog društva koji je provalio foru kako da brzo zaradi ozbiljan keš i čisto iz svoje dobroćudne prirode je hteo da sa vama podeli sve to jer on prosto voli da vi svi imate. Ovdje u searchu pišete šta god želite. U search? Tamo gledajte kako lova ide. Da sve to tako radi, oni bi živjeli toga. Ne bi vama valjali ove forice i caki kako brzo da dođe do keša.
i u stvari neću uopšte da proveravam, ali sam 100% siguran, glavu na panj stavljam, brate, da imaš dropshipping kurs. Znači, Grindset kultura iz 2016. želi svoje cakine. Elem, nema potrebe da se ovde nešto više objašnjava, jer kao što reče kolega OnlyFans pre neki dan, ponavljajte za mnom. Neću kupiti kurs, neću dati pare nekoj lobanji da me voza bez veze kako nešto zna o mrežama i o brzoj zaradi na njima, jer bi onda to sam radio umesto da vama valja kurseve i svakodnevne forice o kešu. Ne budi glup.